spoiler. Idem u neku retardiranu facu. Svaki put mi se rašlije. Ćao svima ljudi, dobrodošli u novi klip. Ljudi, u današnjem klipu, kao što ste želeli i hteli, što ste pisali po komentarima ili likovali ste prošli video gde smo radili Forda, gde smo prevozili ova kola odavde, rekli ste da hoćete da snimamo golfa, da vidite kakvo je stanje, hoće da upali i tako dalje. Ljudi, nema šanse da upali, znači golf ne može da upali, ne radi. Opet imamo drugari. Zdravo, živo. A ljudi, muda, golf ne može da upali, znači ne radi. Skinuli smo mu bocu. Sad će kažete što smo skinuli bocu, pa kako da registruje Renji bez bocu? Renji piše da ima plin, a istekla boca, neće registruje sa tu staru bocu, razumeš, istekla, a neće, nema šanse. I sad boca na ovom BMW ga 120 evra košta, a imamo na golfa. I skinemo brate od golfa i turimo Renji i registrujemo Renji, a golf ostane tu kakav je, jeste. Pa. Ljudi, ako ne lajkujete ovaj video, je bačio su šupak, otkačujem ruču, odmah golf u reku ide. Eno reka dole, ako ne verujete, čujete brate, sigurno. Evo most, logično da je reka tu blizu, ako je most, to razumeš. Znači, nema. Ako ne lajkujete, znači ako ne napravi 15.000 lajka, golf ide u reku. Znači jebeš me uz tu reku kad guram ili na otpad, brate, znači sreće nema. Ajde da vidimo šta je ostalo od golfa. I zapratite na Instagram obavezno. Ali moram da kažeš da golf i dalje radi. Pa radi, pa kad sam ja rekao da ne radi golf? Golf i stvar, golf radi, ali nema bocu. Nemoj tako glasno pričaš, mikrofon će da te jebe. Golf radi, ali nema bocu. nema gorivo. Ne radi nešto na benzin, nikad nije naradeo, ne znam što. Ali ne radi ni, nema plin, razumiš ti mene? Sad kad izađe nekad na kondo odavde. Pa da ne pipam, ne guramo ovo prst, imate, a? Pa nismo. To je taj golfov motor, brate, gledaj, nema ništa. Znači, on je skroz ispravan. Sve ispravno, samo što mu fali boca, ali tako? Pa fali mu plin, da, i na benzin neće radi, ne znam što. A i nije registrovan, ni to mu fali. I ne možeš se registrovati ili da staviš bocu, moraš da staviš bocu ili da ti tamo... Pazi, znači zakon je takav, serem se na zakon da ti sad, ako hoćeš da registruješ kola bez bocu, da ti mora da oteraš tamo, da skineš plinski uređaj, ti oni skinu tamo to, razumeš? Da platiš 200 evra skidanje i da ti oni slikuju samo to da nemaš bocu više, razumeš? I da registruješ onda, ručno, nema ni, na otpad je ovo pičku materno. Kad takav zakon, brate, ne možeš da registruješ neki... Znaš šta možeš da uradimo? Možemo da kupimo drugog golfa, ili ovog, pošto mi ovog možemo svakako da prenesemo i da bude naš. Dobro. Ili taj ili drugi da mi sredimo. Ne, pogledaj unutra što dobro je. Pa to ti kažem, evo sad će vidite šta je unutra golfa. Kako sam zaboravio, brate? Nov. Znači, gledaj ga. Prva liga, brate, koje godište? 86. već, ono taj mene. Znaš šta lepo izgleda, znači, sija se, pa mi smo čistili, znaš se. Pa da, bez, pravili smo unutra sve. Gledaj ga. Ja sam mislio da će se skapio, on se nije skapao, brate. Gledaj, sedišta nova, brate. Ovo crno je ovdje pozadi. Pa da. E, da vidite boca ljudi gde fali. Znači, golf, luče. Stani oco, opet ovamo sliku da pravimo. Jebala se slika, više zajebe me sa slike, dolazi unutra. Pa ajde da vidimo, pa ćemo gledati. Ubaci se sam, gledaj. Samo seni guzicu ubaci unutra. To. A se vidi da je golf, a? Brate, ovo mora popravimo. Ovo je greota, znači kako uđem u njega, meni mi krivo što, tako daj. Ajde probamo da izlučemo ovako sliku, ako ne ono će stati slikama s polja. Idemo u neku retardiranu facu. Svaki put mi se smešnije. Da svaki put? Mi sve smešnije. Pa ti kad si lud, brate, ko... Ajmo opet, ajmo. Pa da sam brašno. Ajmo opet. Dobro, dosta je. Pa ne mogu. Ništa. Mogu se... Če vidimo da ćemo ovu sliku da uzimati, ćemo slikama s polja s golf. Pa razmišljam nešto, svi su da sve uvatimo za paru. Znaš kako bi to bilo žara, brate? To dim, znaš kada je bio? Dođi pokaži da nema boca. Pa pokazao sam ja, idi sad ti pokaži. Idem da vidim. Evo ljudi. Ne pričaj, ne snimam te. Ne pričaj, ne snimam. Znači nema je boca. Ali fora što mi imamo 10 boce. Otvori gepek pa pogledaj na ljudi. 10 boce imamo, ali se priključak ovaj ovdje ne vata. Pa hoćete bapio gepek u glavu. BGB. Naseš jajce. Kažeš da se priključak ne vata, šta bez? Da, priključak se ne vata. No vi ne. Stavili bi neku nelegalnu, razumeš, na koju stek vate spred 20 godina se ne raspadne, spolira to poginimo. Šalim se, imamo dobre boce, razumeš. Ali i atestirane su, ali smo izgubili papir, brate. Nema papir za atest, ali su atestirane, to verujte mi. Aj po, aj po, šta si rekao? Šta sam rekao? Ovo sad, kad se rodio. Pa nam ima. Beži, će ti skršim aparat. Gledaj sad, ajde. Ti spadne staklo. Brate, bar štroko spadne sva. I to je to što se tiče golfa. Koliko je lepo unutra, bati. Golf prva liga, bati. Koliko je lepo unutra, bati. Pogledaj. Znači, stvarno, ja sam... Dosta gledanje, bajde, ne možda gledaš toliko, bati, to ti je... Ti ga uročimo. To ti je prototip model, bati. Kako možeš da ga gledaš? Snimaš sve detaljno, ne možeš sve detaljno. Hoćeš od tamne, evo, oko. Čekaj, ajde, ajde, hoću. Sad moram prekinemo, stani. Stani, idemo od tamne, ajde.
Ajde. Će se čuje na sliku kako rađujem. To je to. Ništa. To je bilo to što tiče od ovog klipa. Šta da pokažemo više, a? Da pokažemo retro. E, ljudi, felne, BBS felne, brate. Znači, krivo mi za te felne mnogo, brate, što su se zarasle ko u travu. Kad bi ga prodavao, za koliko bi ga prodao? 5 miliona, brate. Dinari? Zajebi me s dinari, tato. Evri, bre, marke, kakvi dinari. Znači, nemam pojma. 50. Za koliko da ga prodam, a? Hoći li kupi neki? Za 200 evra. Malo, a? Zaborio si nulo, brate. 2000? Pa nego kako. Pa šta? Mi ga platili 4000, sad za 2000 da damo. To je za 200 da damo. Za 2000, ajde. Ali za 4, jebem li ga. Ljudi, pišite u komentarima koje hoćete da robotimo s ove. Sa golfom. Sa golfom, ajde. Hoćete pravilno, mada ne priliči meni to, brate. Znači, mislim, intelektualac be, brate. Da ću pričam tu s padeži. Te mačujem. I tako dalje. Smeji se me pa ti me slobodno. Nemoj se stiskaš tu ko... Ko ja onaj klip kad smo snimali u WC kad ono. Sećaš se? Ću ti bate šao bio. Znači bolje da ne pominjamo. Pišite ljudi u komentarima šta hoćete da radimo s golfom, šta biste vi hteli, pa ono. Če vidimo kako se uklapamo sa vremenom, mnogo kola imamo, jebi ga. I Forda smo rekli da će da jebemo i... da se jebavam s Fordom. I tako dalje, da ne nabravim sad. Tako da će vidimo, znači obavezno lajkujte. Jer komentar bez lajk ne važi. Zato što bate ono, komentar, to ti je reč. A lajk. Da se razumeo da sam? Ne. Nije ni bitno. Uglavnom, ljudi, ko je razumeo, nije razumeo i pravite se da niste razumeli. I zapratite na Instagram. I to je to. Gizu ne možete zapratiti. Ne volite me. Hvala što ste gledali, doviđenje i prijatno. Ćao. Koliko si dečko bolestan. Tamo posla. Tere se vru, kurac.